Jeste. Pokazat ću vam kako je izgledao jedan savršen dan na asfaltu. Asfalt se nalazi na granici između Austrije i Italije. Prvo je tatica skijao sam i dobro je istražio planinu. Onda sam mu se i ja pridružila. Planine oko nas su jako lepe i moćne. Prvi put sam skijala iznad oblaka. Ja sam se lepo osjećala dok sam skijala i nekada sam bila brza kao munja. Posle smo krenuli do ostatka ekipe. Tata je imao planove za Vukšu. Posle nekog vremena Vukša je uspeo sam da skija. Bio je ponosan na sebe. Uspeo sam! Juhu! Baš mi je bilo strava. A zatim je došlo vreme za pauzu. Onda je došao red i na mamicu da skija i uživa sama u ostatku popodneva. Posle skijanja je bilo vreme za jahanje kobile. Ova kobila se zove Mila i bila je mnogo slatka. I ja sam jahao Milu. I posle sam je hranio jabukama. Preko brda, preko brega i debelog snega jure neke čudne sađe, srebrne i tanke, deda mraze, ne skreći sa staze, ne odlevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Ćao, ljubimo vas!